Na svega sat i po vremena od Beograda, u srcu Šumadije, na padinama Suvobora, nedaleko od vrha Rajca, ušuškalo se selo Lozanj, a u njemu i biser etnoturizma Srbije. Da nismo subjektivni i da ne kažemo samo to mi, potvrđuju brojne recenzije na internetu i što je najbitnije dobar glas koji se prenosi lično. A zašto je Lozanjska terasa mesto koje tako brzo priraste za srce, postaje vam jasno čim kročite na ovo imanje u kome je sve smišljeno s puno ljubavi i koje odiše porodičnom idilom. Da bismo još bolje razumeli sve, upitali smo idejnog tvorca ove priče kako je sve počelo. Moji roditelji su ovde čitav život, žive na ovom imanju, rade, bave se poljoprivredom. Ja sam ih iznenadila kada sam posle 10 godina boravka u Beogradu odlučila da se vratim na selo i da pokrenem ovu priču sa seoskim domaćinstvom i tada je ovo domaćinstvo dobilo ovakav izgled, da kažem, malo ulepšan. Mada uvek je ovo imanje bilo uredno, mama je uvek imala puno cveća i tako da ovo je samo neka mala nadogradnja. S obzirom na činjenicu da je naša domaćica diplomirani ekonomista u turizmu, interesovalo nas je zašto je rešila da napusti Beograd u kome, čini se, za njenu struku uvek ima posla i vrati se na porodično imanje koje do tada nije bilo deo turističke ponude. Još tokom studija počela sam da radim u turizmu, radila sam dugo kao turistički vodič i sve to negde posle 10 godina mi je na neki način dosadilo i sam život u Beogradu više. Kad čovjek počne da radi iz tih studentskih dana, kad se prebaci ono posao, stan, više Beograd nije ono što je bio dok je čovjek bio nešto mlađi. Tako da sam odlučila da odem iz Beograda jer sam čekala petak da bih otišla i prelomila sam i vratila sam se ovde na porodično imanje. I tako je draga Zorica svoj život učinila vikendom koji je svake nedelje iščekivala dok je živela u Beogradu. A na veliku sreću svih ljubitelja prirode i etno ponude, dve godine nakon povratka u Lozanj 2015. otvorila je vrata ovog seoskog turističkog domaćinstva za prijem gostiju. Prva ideja je bila ta zdrava hrana i zdrava sredina. Ja sam i taj sajt, prvu verziju koju sam postavila, nazvala Bežimo iz grada. Upravo to, upravo neki beg od stresa i gužve gradske u mir i lepotu i tišinu srpskog sela, sve to obogaćeno sa dobrom hranom. Ako može da ima još neki dodatni sadržaj, znala sam da odmah moram imati bazen, jer u ovom selu se niko nije bavio seoskim turizmom i znala sam da mora postojati to nešto što će da dosta ljudi ubedi da dođu. Neki bi došli i bez bazena, ali većini je to bio klik da dođu, naročito u letnjem periodu kada je sezona. Kada gosti dođu, često istaknu, reče nam Zorica, da se ovo domaćinstvo nalazi na idealnoj lokaciji za obilazak tog dela naše zemlje. Pa tako oni koji vole istoriju najčešće posete Takovo, mesto gde je Miloš Obrenović podigao drugi srpski ustanak. Zatim zaselak sela Šaran i Sabinac, u čijoj crkvi je sahranjena Mina Karadžić Vukomanović, ćerka reformatora srpskog jezika Vuka Karadžića, a neretko ih put odvede i do Topole, Oplenca, Vrnjačke banje, Mokre Gore. A kada se umore i napune utisaka, čeka ih domaćinska atmosfera koja leči dušu u Lozanjskoj terasi. Ovde dolaze jako fini ljudi. Uglavnom su to porodice sa malom decom koje su orijentisane ka prirode, koje žele da daju primjer svoje deci, da im pokažu na našem primjeru to kako to sve izgleda i životinje i poljoprivreda sva ta, da to sve može da bude jedna cjelina. Najčešće je to kao neki vikend turizam od petka do nedelje. Ljudi su uslovljeni poslovima koje rade, baš ono od čega sam ja svojevremeno pobegla. Ali budu ljudi koji provedu ovde i dane odmora, pa to bude 5, 7, 10 dana. Ali, da kažem, najčešće je taj kratki neki period i najveća potražnja je za vikendima. Definitivno zaštitni znak ovog seoskog turističkog domaćinstva su životinje. Pa dozvolimo našoj sagovornici da kaže
ko su sve stanovnici ovde. Ne znam od kojeg životinja da počnem, da mi se ne naljute. Šalim se, pa imamo pse, mačke, imamo zeke, imamo ovce, koze, imamo svinje, ćurke, koke, patke, ako sam neko zaboravila. Naljutit će se. Sigurni smo da se niko na Zoricu neće naljutiti, jer zaista nikada nismo videli da se neko sa toliko ljubavi i pažnje odnosi prema svakoj životinji na imanju. Punog srca posmatrali smo njihov odnos i utiske smo sa zadovoljstvom preneli našoj domaćici. I drago mi zbog toga, to i gosti kažu da su životinje oličenje ovog domaćinstva kada ih upoznaju. I ja se bavim malo društvenim mrežama pa ih često stavljam. I onda imali smo goste koji su došli samo da bi upoznali te životinje. I rekli su mi nismo više mogli da ih gledamo na mrežama, došli smo da ih upoznamo lično. Svaka od njih ima neki svoj karakter, većina je tu nekoliko godina, pa i ovaj najstariji pas, on već ima 10 godina, tako da svaka od njih zauzima neko posebno mesto na ovom imanju. Pored ljubitelja životinja, gosti Lozanjske terase su i oni koji žele da budu sigurni u kvalitet namirnica koje će se naći na trpezi. A kada ste ovde, znajte da je svo voće i povrće uzgajano i za porodicu domaćina i za goste, što najbolje svedoči o kvalitetu. Mi smo izabrali taj teži put, ali baš iz tog razloga da bi znali šta jedemo i šta pijemo. I došlo je to vreme i tek dolazi kada će to stvarno da bude sve veća razlika nego što je i sada je, ali mislim da će tek biti ova masovna proizvodnja apsolutno. Mislim da ne čini dobro za zdravlje čoveka. Mi smo se odlučili da znamo od početka do kraja kako idu proizvodni ti procesi i na kraju znamo da smo izabrali tu zdraviju varijantu života. A sada je red da čujemo koliki su smešteni kapaciteti i kad je sezona ovde. Prilike u ovoj kući koja je samo za goste imamo 4 sobe i tu je ukupno 14 ležajeva. To su 2 trokrevetne i 2 četvrokrevetne sobe. U ovoj drugoj kući mi boravimo i tu ne borave gosti. Znači samo ova velika kuća je za borave gosti. Period godine kada mi imamo najviše gostiju je od juna do septembra. Znači ta 3 letnja meseca su sa najvećim brojem gostiju, mada mi imamo goste tokom cele godine, kada je god neko lepo vreme, kada su neki praznici. Možda 2 meseca kada gotovo da uopšte nema gostiju su mart i novembar, a svi ovi drugi meseci, ako se ukaže neko lepo vreme za vikend ili za neki praznik državni ili verski, eto i gostiju. Jedni od tih gosti od sada pa nadalje ćemo definitivno biti i mi, ljubitelji životinja, dobrog zdravog zalogaja i seoskog načina života. Drago nam je što smo napokon i svojim očima videli sve ono o čemu su nam brojni prijatelji i saradnici govorili. Ukoliko i među vama gledaoci ima oni koji bi da u srcu Šumadije uživaju svim čulima u netaknutoj prirodi, pomažu u poljoprivrednim radovima, zabavljaju se sa životinjama, rashlađuju tokom letnjih meseci u bazenu, spavaju sa otvorenim prozorom i bude se okupani suncem i svežim vazduhom, Lozanjska terasa je pravo mesto za vas.